Poštovani gledaci, dobro vam veče i dobrodošli u još jednu četvrtfinalnu emisiju 105. ciklusu, tačnije 44. emisiju ovoga ciklusa i sada je moment kada vam predstavljamo naše večerašnje takmičare. Oni su četvrtfinalisti, sigurno ste ih upoznali, ali evo, pozdravljamo se s njima još jednom. Na poziciji plavog takmičara Marija Nikolić, dobroveče. Dobroveče. Jeste dobro, Marija? Ja sam odlično. Juče je bilo lepo za vas, lep rezultat, imate prednost u odnosu na svog protivnika. Kako će biti večeras? Pa, nadam se da će biti isto kao i sinoć, ali to se nikad ne zna. Vi ste nasmejani i pozitivni, to je za početak više nego dovoljno. Ja vam želim mnogo sreće. Hvala. Njen protivnik u četvrtfinalu je na poziciji crvenog takmičara i to je Stojan Komazec. Dobroveče, Stojane. Dobroveče. Kako ste vi večeras? Pa dobro je, da. Dolazite s novim elanom, jel? Ajde, tako kažemo, da. Razlika nije velika. Pa, nije ni malo. Ali može da se dostigne, jel tako? Pa, možda može, vidjet ćemo. Biće zanimljivo večeras. Ja i vama želim mnogo sreće, Stojane. Hvala. Eto, to je naš takmičarski par za večeras. A mi odmah idemo na prvu igru, a to je, kao što ste navikli, igra slagalica. Za početak, naši takmičari biraju slova i od njih sastavljaju najdužu reč. Marija, izvolite. Hvala, stop. Stop. Slova su T-O. Stop. Stop. S-A. Stop. Stop. Š-I. Stop. Stop. Z-U. Stop. Stop. L-N. Stop. Stop. M-A. Vreme. I vreme nam je isteklo da vidimo kako su se snašli naši četvrtfinalisti. Marija, prijavljujete reč od? Pet slova samo. A vi, Stojane? 11. Izvolite. Zamišljenost. Koja je bila vaša petica, Marija? Mašne. Zamišljenost je bila i naša reč, Stojane. Dobijate odmah dodatne poene u prvoj igri. Odličan početak za vas danas i evo sada vi birate slova. Izvolite. Stop. Stojanova slova su K i? Stop. Stop. Njel? Stop. Stop. Aš? Stop. Stop. E-O. Stop. Stop. S-D. Stop. Stop. E-T. Vreme. Vreme nam je isteklo, sada imate reč od? 8. A vi? Marija? 8. 8. Da vas čuvamo, Stojane. 100 kilaš. 100 kilaš, a vaša? 100 kilaš. 100 kilaš, a vaša? Osedlati. A naša reč ovoga puta ima 11 slova i to je reč skladištenje. Vreme je za drugu igru večeras, igru Moj broj, a brojeve upravo bira Marija. Izvolite. Hvala, stop, stop, stop. 284 tražimo, možete koristiti brojeve. Stop, stop, 1,
7. Stop. 1. Stop. 8. Stop. 20. Stop. I 50. Vreme. Vreme nam je isteklo. Da li smo uspeli da dođemo do tačnog broja, Marija? Da. Stojane? 286. Da vas čujemo, Marija. 7 puta, otvorena zagrada, 50 minus 8, zatvorena. 50 minus 8. Rekli ste zatvorena, dobro. Zatvorena zagrada minus 20 podeljeno u zagradi, 1 plus 1, zatvorena zagrada. Da vidimo rezultat. To je to, vama 10 poena. A mi smo do tačnog broja došli na ovaj način. U zagradi 20 minus 1 puta u zagradi 8 plus 7 i minus 1. Evo odmah i drugog dela igre, samo da Stojan izabere brojeve. Izvolite. Stop. Stop. Traži se broj 964. Stop. Možete koristiti brojeve 2. Stop. 2. Stop. 2. Stop. 2. Stop. 20. I stop. 75. Vreme. Vreme nam je isteklo, da vidimo rezultate naših četvrtfinalista. Stojane? 950. A vaš? Isto. Da vas čujemo, Stojane? U zagradi 75 plus 20. Dobro. Zatvorena zagrada. Puta, otvorena druga zagrada. 2 puta 2, puta 2, plus 2, zatvorena zagrada. To je to, jel? Da, to je. Za vas 10 poena, a mi smo do broja 973 došli na ovaj način. 75 puta otvorene dve zagrade, 20 plus 2, zatvorena jedna zagrada, podeljeno sa 2 plus 2, zatvorena druga zagrada i manje 2. Igra je korak po korak, naša treća igra za večeras. Naravno, naši koraci pomažu našim takmičarima da osvoje poene. Evo prvog koraka za večeras. William Young joj je posvetio roman. Marija? Sloboda. Ne, Stojane. Ruža. Ne, idemo dalje. Etimološki ima veze sa grčkim nazivom za sakrivanje. Šta kaže Marija? Šifra. Ne, Stojane, vi? Kamuflaža. Ne, evo trećeg. Stuart Hazeldin joj je posvetio film. Izvolite, Marija. Tajna. Ne, Stojane. Mimikrija. Ne, evo četvrtog. Ima veze sa nomadskim kulturama. Šta kaže Marija? Dalje. A vi? Šator. Ne, evo narednog. Obično je od drveta.
Marija? Ne znam. Stojane? Koliba. Koliba, 9 poena za vas, Stojane, a posljednje dva koraka ove igre glase, kad se anagramira postaje ženka konja, u romanu Harijete Bičerstou je Čiča Tomina. Koliba. Da vidimo da li će vas bolje poslužiti koraci u vašem delu igre, Stojane. Izvolite, u stvari, slušate prvi korak od mene. Može da bude elektronska. Pošta. Nije, šta vi kažete? Muzika. Nije, idemo dalje. Može da bude inercijalna. Šta kaže Stojan? Sila. Ne, a vi? Dalje. Idemo na treći. Etimološki ima veze sa latinskim nazivom za lađu. Izvolite. Galija. Ne, Marija. Dalje. Idemo dalje. Frazeološki ima veze sa kretanjem kroz stranice interneta. Izvolite. Surf. Ne, već. Link. Ne, idemo dalje. Nekad je imala veze sa zvezdama. Izvolite. Kometa. Ne, a vi? Dalje. Evo, pretposlednji korak. Danas ima veze sa satelitima. Stojane? Veza. Ne. Marija? Evo najlakšeg. To je veština navođenja brodova, letelica i vozila. To bi bilo? Izvolite. Navigacija. Navigacija, tako je. 4 poena ste osvojili u ovoj igri, Stojane. U ovom momentu razlika u rezultatu zaista minimalna, svega 2 poena, a došli smo do četvrte igre, igre skočko, da vidimo da li će doći do nekih promjena u rezultatu. Počinjete vi. Skočko, skočko, tref, tref. Jedan pogođen. Skočko i 3 pika. 2 pogođene nisu na mestu. Pik, skočko, herc, herc. To je to. Odlično, Marija. Poeni za vas, Stojane na vas i red da vidimo vašu prvu kombinaciju. Pik, pik, tref, tref. Ništa. Herc, herc, kocka, kocka. 2 pogođena. Herc, herc, zvezda, zvezda. 2 pogođena, 1 nije na mestu. Herc, zvezda, kocka, skočko. Da vidimo. Svi su tu, nađite i mesta. Herc, zvezda, skočko, kocka. Ne. Zvezda, herc, kocka, skočko. Upravo to je naša kombinacija i vama poeni u ovoj igri, Stojane. I došli smo do igre znanja, igre ko zna zna, a ovo je prvo pitanje za naše takmičare i za vas, poštovani gledalci, večeras. Eklatantan primjer je očigledan, nestabilan ili dvosmislen. Izvolite, Stojane. Očigledan. Tačno, idemo dalje. Koliko tonova ima hromatska muzička lestvica? Šta kaže Stojan? 8. Ne, tačan odgovor je 12. Idemo na pitanje broj 3. Pod kojim je nazivom poznatija acetisalicilna kiselina? Izvolite, Stojane. Limunska. Aspirin. Idemo na četvrto. Kako se naziva test ličnosti koji od ispitanika traži da kaže šta vidi u svakoj od 10 mrlja tuša? Izvolite, Stojane. Rorschachov. Kako? Rorschachov test. Rorschachov test. Idemo na peto. Nerast je naziv za polno zrelog mužjaka jedne domaće životinje. Koje? I opet pitamo Stojana. Svinje. Tako je. Idemo dalje odmah. Kako se zove antički vladar za koga se smatra da je podigao Semiramidine vrtove? Marija. Nabukodonos. Jeste. Idemo dalje. Satiričnu pesmu Maskembal na rudniku napisao je... Napisao je Vojislav Ilić. Evo osmog.
Kako se zove posljednji nastavak serijala Ratovi zvezda iz 2017. godine? Izvolite, Stojane. Buđenje sile. Posljednji Jedi. Idemo na pretposlednje. Koji je najviši planinski vrh u Africi? Izvolite, Marija. Kilimandžaro. Ne. Stojane? Atlas. Tačan odgovor je Uhru. Idemo na poslednje pitanje za večeras. Iz koje zemlje teniser David Goffin? Šta kaže Stojan? Belgija. Tačno. Razlika u poenima i dalje nije velika, što znači i Stojan i Marija mogu da odu u polufinale, a o tome ko će otići u polufinale, verovatno će odlučiti naša posljednja igra, igra asocijacija. Marija, izvolite. Hvala. A2. Španija. Madrid. Ne. Ko je vaše, Stojane? A3. Pas. Pod Andaluzija. Tako je, a konačno? Sevilla, konačno. Ne, idemo dalje. B3. B3. Gernika. Marija. Dalje. Ko je vaš? B4. Kubizam. B. Picasso. Picasso. Andaluzija, Picasso. Louis Buñuel. Ne, idemo dalje. G3. G3. Berba. Grožđe. Grožđe. Šta bi bilo konačno? Možemo dalje? Vinograd. Ne, idemo dalje. V4. Točenje. V pivo. Ne. V3. Kornet. Sladoled. Sladoled, konačno. Andaluzija, Picasso, sladoled, grožđe, konačno rješenje. Možemo dalje? Dalje. Šta kaže Stojan? Da pitamo Mariju. Vanila. Nije vanila. Marija? Hoćete vi da probate konačno? Ne znam. Stojane? Andaluzija, Picasso? Zrno. Nije zrno. Marija? Picasso, sladoled, grožđe? Dalje. Stojane? Salvador Dali. Nije. Marija? Čaš. Ne. Stojane? Slika. Nije. Marija? Ne znam. Stojane? Isteklo. Dobro, vreme nam je isteklo, a ovo je konačno rešenje, dakle Malaga. Malaga je grad u Andaluziji, rodno mesto Pabla Picasso, u kome se nalazi njegov zavičajni muzej, a Malaga je i vrsta sladoleda sa grožđem. Idemo na drugu asocijaciju. Stojane, može? A2. A2? Azbuka. Vuk Karadžić, poda. Ne. A1. Znak. Slovo. Slovo? Konačno? Možemo i dalje. Crkva. Ne. B2. Antika. Stojane. B Grčka. Grčka? Slovo Grčka, konačno? Alfabet. Ne, idemo dalje. G3. Polje G3, Limes. Beskonačno. Ne. Ko je vaš? G4. G4, F. Limes, F. G funkcija. Funkcija. Funkcija, grčko slovo. Konačno. Delta. Ne. V3. V3. Ols. Da nije možda konačno gama. Jeste. Odlično, Marija. Rešenje kolone V bilo je zrac i konačno rešenje ove asocijacije je gama. Grčkim slovom gama obeležavaju se radioaktivni gama zraci u fizici i matematička gama funkcija u matematici. Bilo ovo veoma uzbudljivo četvrtfinale, da vidimo ko će biti naš polufinalista. U polufinale ide Marija. Ona je osvojila 194 poena u ovom četvrtfinalu, dok je Stojan osvojio 179 poena.
svi naši takmičari, učesnici ovog ciklusa od izdavaštva RTS-a dobijaju četvrto kolo edicije Srbija od 1914. do 1918. Marija, još uvijek nije vreme za ovu knjigu za vas. Čestitam. Vi ste naš drugi polufinalista. Jeste zadovoljni? Kako ne bi bila prezadovoljna sam. Čestitam protivniku, bio je odličan. Evo, asocijacije su malo više meni legle moja oblast poslednja i zbog toga, inače, zasluženo bi bilo i da je on prošao. I što svakako se vidimo u polufinalu. Vidimo se. Stojane, veoma mi je žao, neko mora da ispadne. Bar da ste se sreli u polufinalu ili u finalu. Bili ste briljantni u prvom delu takmičenja, prvom delu ciklusa, kao što sam rekla. Bili ste dobri i ovde, ali eto, mala razlika i ostali ste u četvrtfinalu. Protivnica bila jako dobra, da. Kako je inače ovo iskustvo za vas? Četvrtfinale TV Slagalice? Pa dobro, nije loše, da. Uživajte u ovim knjigama. Vidimo se nekom drugom prilikom. U stvari, vidimo se na dodeli nagrada. Da, da, da. Hvala. Poštovani gledalci, ovo je bio naš drugi četvrtfinalni par u ovom ciklusu. Sutra ćete imati prilike da se družite, naravno, sa trećim četvrtfinalnim parom. Nemojte propustiti sutrašnju emisiju. Sve najbolje, prijatno!